Na član 3 amandman sa ispravkom je podneo narodni poslanik Zoran Despotović. Izvolite, kolega Despotović. Zahvaljujem, gospodine Marinkoviću. Dame i gospodo narodni poslanici, podneo sam amandman na član 3 predloga zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju. Kad je u pitanju ovaj zakon, vlada se hvali kao da je uradila nešto revolucionarno za naše penzionere. Činjenica je da su naši penzioneri žive i dalje teško, tako da od ovog povećanja neće imati neke vajde. A došli smo u situaciju da su računi za struju, za komunalne usluge prevazišli iznos penzija koje prima veliki broj naših građana. Ako je već tako, čemu onda sva ova pompa i hvalisanje uspehom vlade? Znamo da je iznos najniže penzije 14.000 dinara i sa tim novcem se u Srbiji ne može ništa uraditi. Da ne govorimo o poljoprivrednim penzijama, kao što sam i u više navrata i rekao kroz amandmane, koje su još niže od zakonskih najnižih penzija. Šta da radi naš seljak? Odakle i zašto da uplaćuje doprinose za penzijsko i invalidsko osiguranje, kada zna da će sutra dobiti penziju koja neće biti dovoljna ni za komunalne usluge? Ovde govorim o onim srećnicima koji će ostvariti pravo na poljoprivrednu penziju, pa makar ona bila i ovoliko mala. Ali šta je sa velikim brojem naših poljoprivrednika koji nisu i koji neće moći ostvariti pravo ni na ovakvu penziju? Kakva je perspektiva čovjeka koji izađe u duboku starost, a nema nikakva primanja? Od čega će takvi nabavljati lekove, od čega će plaćati lekarske preglede ili, ne daj Bože, ozbiljnije operativne zahvate? O ovoj kategoriji ljudi niko nije razmišljao i zato sve vaše hvalisanje, kako vodite računa o svim građanima Srbije, nažalost, pada u vodu. Hvala.